najlepše priče iz celog sveta. Legenda o Finu Makulu. Irska legenda. Nekada davno džin po imenu Fin Makul živeo je srećno na obali Irske u atrimu sa svojom ženom Unom. Jednog dana Fin je primetio da mu se sa suprotne obale drugi džin, Škot po imenu Benandoner, plazi i ruga. Besan, Fin Makul je povikao iz sve snage: Benandonere, ti si obična kukavica. Kad te uhvatim, nećeš proći bez batinica. I s tim rečima bacio je veliku stenu na svog protivnika. Ali stena nije stigla do škotske obale, već je pala u more, negde oko sredine između ove dve obale, i tako je nastalo ostrvo Man. Zatim je Fin odlučio da poređa više šestougaonih stena i načini prelaz preko mora kako bi stigao na drugu obalu ne kvasići noge. Benandoner je uradio to isto sa svoje strane. Međutim, iako ogromni, svi džinovi nisu isti, pa kako je prelaz gradio i kako su dva džina bila sve bliže jedna drugom, Fin primeti da je Benandoner mnogo veći od njega. U panici, Fin je otrčao kući i sve ispričao svojoj ženi, pa mu je ona predložila: skini cipele i odeću gizdavu, lezi u krevetac i pokrivaj glavu. Prozori su počeli da se tresu od Benandonerovih koraka, jer on samo što nije kročio u kuću. Da li je ovo kuća Fina Makula? Zabrundao je džin vireći kroz vrata. Jeste, uđite molim vas. Fin je otišao u lov. Ja sam mu žena, a ovo je njegovo tek rođeno dete, spava mališa. Odgovorila je Una, pokazujući na kolevku iz koje su virila krupna stopala. Benandoner je ustuknuo i pomislio: Ako mu se ovo dete rodilo sada, kolikog to čoveka izvređah kogada? Plašeći se da je napravio užasnu grešku time što je izazvao Fina, džin se oprostio od Finove žene. Moram poći, draga moja damo, a vi svog muža pozdravite samo. I zatim je brzo nestao putem koji je došao, uništivši prelaz od stena za sobom da ga Fin ne bi uhvatio. A da mu se baš žurilo, o tome i dan danas svedoče u moru ostaci tog džinovskog prelaza.